Pčelo moja pčelice, sleti mi na latice, popi moje sokove, napravi mi med. Pčelo moja pčelice, sleti mi na latice, popi moje sokove, napravi mi med. Pčelo moja pčelice, sleti mi na latice. Za Lebane je ipak to solidan broj. Pa, da probam da opravdam, eto, taj vaš dolazak. Tema današnjih predavanja radovi na prolećnom razvoju pčelinjih društava, ali da za oni koji me ne znaju, da kažem, ja sam po struci diplomirani ekonomista, živim u jednom selu između Kruševca i Trstenika, bio sam predsednik SPOS-a 4 godine, od 2002. do 2006. Napisao sam neke knjige, naročito ovaj prvo je mnogo prodata, ali nema više, ovaj, pošto sam prodao rukopis, ali taj nije štampao. Danas mi je 675. predavanje. Za svako sam morao da uložim bar po jedan dan, to je 2 godine od mojih 63, samo u predavanje. Ovo predavanje imamo štampano, tako ako nekoga interesuje, to je predavanje 100 dinara sa svim ovim slajdovima. Eto, oni koji hoće da se podsete kući, to je štampano, tek da bi imali, eto, da... I pre nego što počnemo prolećnom razvoju, moj je stav da pre svih predavanja, najvažnije predavanje za pčelare je priprema pčela za zimu. A pošto pčelari to neće da slušaju, jer daleko je priprema za zimu, a u julu i augustu niko ne može da iskupi da im to drži predavanje, onda ja iskoristim priliku da kažem nešto o varoji i o hrani, a to su dve stvari gde još uvek imamo velika stradanja. Sve informacije koje stižu uglavnom se odnose na ta dva razloga. A moje duboko mišljenje, nema tu nikakve ovaj dileme, ako bi se držali određenih pravila, imamo 100, 200, 300 košnica, nema razloga da strada. Bukvalno možda strada 1, 2, 3, 4, što ne stane matice i tako dalje, ali nema razloga da imamo bilo kakva stradanja. E sad, znači, pre nego što govorimo o prolećnom razvoju, ja ću nekoliko stvari da kažemo, ove dve stvari, o stvari koje imamo, da imamo još uvek mnogo gubitaka i još uvek pravimo mnogo grešaka, to nas finansijski mnogo košta. Kad je u pitanju varoa, to je prvo i dosta važno. Ovo jedan grafik pokazuje razvoj legla tokom godine. Znači, od februara, marta, aprila, negde u maju, junu najviše legla i posle polako pada za zimu. A razvoj varoje je non stop. Raste, raste, raste i količina varoje negde posle 1. augusta je znatno veća u odnosu na količinu legla, pa veliki broj varoje uđe u leglo, ošteti leglo i pčele za zimu budu jako oštećene. Po svim udžbenicima, po svim predavanjima, 1. augusta se treba pčele tretirati i skinuti taj višak varoje da ne bi bile štete u augustu na pčelama. I to je u normalnim godinama. Ali se godinama mnoge stvari desile protiv pčele, odnosno u korist varoje ili protiv nas. Prvo, ako pogledamo 22. godinu, posle bagrema, mi smo zadovoljni, uglavnom s bagremom, da kažem, gde je imalo bagrema, nisu to neki ekstra rezultati, ali pčelari su zadovoljni, u najvećem delu. Ali posle bagrema, vaga je pala i do 8 kg. Postoji jedno pravilo, takozvano Božino, ja sam ga nazvao Božino, jer sam to najviše puta čuo od Bože Petrovića. Ako vaga padne 2,5 kg, obavezno prehranite pčeli, inače će doći do naglog slabljenja društva. Ove godine posle bagrema vaga je padala i do 8 kg. Slabljenje društva je bilo prilično veliko. Mi kako pčelarima često ne otvaramo mnogo košnice, ne vidimo to što se dešava, nemamo vagu da to znamo i onda se desilo što se desilo.
I to je rezultiralo sa velikim posledicama. Jedna posledica je vezana za hranu, em nestašica šećera, em su pčele dosta potrošile u plodištu i tako dalje, ali je problem i sa varom. U tim godinama količina legla se smanji, pa 1. avgusta bude, odnosno još 1. jula, možda ove godine i krajem juna, je količina legla u odnosu na varovu bila znatno manja. I kad me zovu tamo u oktobru i novembru i kažu, ja u Šljiviću imam 5 društava praznih, ima meda, ima cvetnog praha, nema pčele, ili ostala šaka pčele i matica, kad si, ja odmah pitam i na telefon, kad me zove, ja odmah pitam, kad si tretirao? Pa znaš, tretirao sam krajem avgusta, ja znam da je slagao bar 15-20 dana, znači tretirao negdje u septembru. 1. avgusta u normalnim godinama, u lošim godinama 1. avgust je kasno. Znači, to je jedna stvar. Ima tu niz stvari koje su se desile vezano za varovu. E sad nastaju problemi. Pa znaš, ali ja 1. augusta imam 2-3 medišta, nisam skinuo, pa sam išao na čekam medljiku, pa čekam crni med. I onda je to, ja su sve problemi. Ali to te niko ne pita. Pčele trpe gubitke, odnosno, šta se još sve tu može desiti? Recimo, virusi. Mi smo godinama unazad imali stav, to je bio ispravan stav, pošto viruse ne možda otkrijemo, pošto viruse ne možda lečimo, oni pčelari koji su dobro tretirali protiv varoje, koji su primijenili dobro lečenje protiv varoje, nisu imali problema ni sa virusima. Pa je bilo, recimo, u nekom selu ima 2-3 pčelara, po tipa 50-100 košnici više, jedan nijednomu nije stradalo, a drugi malte ne, više od pola pčelinjaka izgubio. Pa nije virus sad izabrao ovoga, ovoga voli, ovoga ne voli, nego upravo taj odnos prema varoji. I sad, kada je pre nekoliko godina došao Nemac Ritter u Beograd na sajam, on je rekao, virusi nisu opasni dok ne prođu kroz varovu. A onda vi istretirate i varoje nema, a virusi naprave štetu, šteta se dešava tako što pčeli izađu, ne vraćaju se i ima ih sve manje, sve manje, sve manje, i vi imate šaku pčele i maticu ili nemate pčele, ostale cveti prah i nektar, odnosno med, a vi pčele nemate u košnici i onda se pitate šta je, to je to. Znači, to je nešto što se desilo. Šta se drugo desilo? Ako je vaga pala 7-8 kg u toku leta, mala količina unetog cvetnog praha, mala količina cvetnog praha odrazila se na loš kvalitet pčela. Zimske pčele nisu bile tako dobro spremljene, nisu imale dovoljno masa tkiva i tako dalje, da one se slabije mogle bore da se izbore protiv bolesti. Znači, sve je to rezultiralo niz negativnih stvari. Šta se još desilo? Evo, ajde, kad smo kod varoje, da malo to nije u temi, ali je mnogo korisno. Mi smo godinama unazad, da kažem 20, 30, 40 godina kad se pojavila varoa, najveći broj nas je ipak upotrebljavao dimljenje listićima, samidrazom ili neka kombinacija. A varoa nije ni ona sva ista. Neka se malo zadržava van legla, recimo 2 dana, 3 dana, a neka 4, neka 5. I sva uputstva uz lek koji smo mi koristili 30, 40 godina, sa dimljenjem je bilo tretirati na 4 do 5 dana, 4, 5, 5 puta otprilike bi trebalo. I sad, između te varoje koje smo mi obaljivali tretiranjem, mi smo eliminisali sve one koje se duže zadržavaju van. A one koje se kratko zadržavaju 2-3 dana, one nam bežale. I kad je prošlo 20-30 godina, mi smo bukvalno eliminisali sojeve koje se dugo zadržavaju, a sada imamo varovu koja je preživjela, koja se kratko zadržava. Znači, jednostavno mora da se smanji, ako i dalje to radimo, a savjet je da se mi trazom ne radi, ali ako i dalje to radimo, onda je savjet da se skrati taj period tretiranja na 3 dana. Znači, tu se mnogo što šta se desilo, pa imamo problema. E sad, šta se još novo desilo? Rezistencija, zato što mi godinama upotrebljavamo isti lek, i kad kaže, ma šta ti meni pričaš, ja toliko godina upotrebljavam taj lek i ja nemam problema. Ja kažem, e kad budeš imao problema, ostaćeš bez pčela. Moramo sa više lekova. Drugo, ja sam kupio original mađarski lek. Kako si ga kupio? Pa na buvljaku u Subotici, to moje
ovaj garancija. Znači, to je veliki problem. Znači, niz su problema i koje je rešenje? Mora da tretiramo sa više lekova, mora da proveravamo da li pada ili ne pada, mora da upoređujemo sa komšijama, sa drugim čelarima. Ako, kad kaže, ja sam tretirao i nije ni jedna pala, ja nemam varovu, a komšija ima mnogo varoje, onda ti ne valja lek. Znači, ne može komšija da ima mnogo varoje, a kod mene da nema varova. Znači, moramo to malo da budemo informisani, da tretiramo kako treba. I ono što vam ja obavezno savjetujem, čim izvadite bagremo med, odmah tretiramo. E, to je sad znatno napred i zato ovo ćemo da spustimo. E, sad su problemi, pa jeste, ali mi idemo na livatsku pašu, pa na brdo, pa na ovamo, pa na šumu. Mora da tretiramo nečim što nije štetno po med. Recimo, apigard, odlično, ali skup, e sad, sada radimo. Onda ti molo, u listićima koji grickaju i tako dalje. Onda nešto od tih sredstava, poenta je da smanjimo količinu, ovu količinu, da taj grafik bude niže, da taj presek se desi negde možda krajem augusta, kad smo poskidali medišta, kad može da istetiramo nekim lekom. To je moj prvi savjet i to je ono da još uvek vršimo, odnosno trpimo gubitke, da uvek, još uvek finansijski nas to mnogo košta, a nema razloga za to, moramo samo malo ozbiljnije da priđemo tom i mora da uradimo to kako uradimo i to se manifestuje. Čim imate prazne košnice, čim imate šaku pčela u košnici, nema šta koga da pitate. Varova, niste nešto lepo uradili sa varovom. Kad je u pitanju hrana, da kažemo nekoliko stvari i tu. Ja kažem ovako, pravilo je jednostavno. Nema jeftinije, nema bolje za pčele, nema lakše za nas, nego u avgustu obezbedite dovoljno zimnici, više ne dirajte pčele 6 meseci. Ne dirajte celu zimu. Sve što čačkate više kasnije, sve što dirate u zime, sve vas to više košta. Ali kilo šećera u avgustu je mnogo jeftinije nego kilo pogače sad. Za pčele je mnogo bolje, za vas je mnogo lakše. Ako su 2 kila i 3 kila, onda još to em štete pčele, em vas, vama pravi problem, em vam skuplje. A da ne govorim šta možda vam se ovaj naprave zloupotrebu i da vas prevare i da vam prodaju pod imenom pogače ili sirup, sad nemam kad da govorim, ali celo jedno predavanje bi moglo, a kad bi imao neko da sluša, prevare u pčelarstvu. Ceo sat bi mogao da vam pričam. Kad je u pitanju hrana, 1. oktobar, 31. mart je zimski period. Za ti 6 meseci pčele potroši između 8 i 9 kilograma. Ajde da vidimo ovako kako to ide po mesecima. Oktobar, novembar i decembar, kilo mesečno. Ove godine, oktobar je bio kilo i 250. Bilo ono je lepo vreme, pa su malo više prošli. Kilo i 250. Novembar je samo 700 grama. Decembar 900. Znači opet je negde oko 3 kilograma. 3 kilograma i 50 iz toga da tako kažem. Januar je nešto više, kilo, 3, kilo i 250. Ali to je opet 4 i 300. To opet nije neka velika količina. E, februar je mnogo više. Februar je 2 i 250, neuobičajeno. Znači, ove godine februar ima mnogo veću potrošnju nego ranije. Ali februar je bio lep. Generalno gledano, tih 5 meseci do sad, ne računajući mart, potrošnja 6 i nešto. Znači, kažeš, zašto se plašite na 6 kila potrošnje? Onaj ko stavio 7 kila, on možda se plaši. Onaj ko se malo držao nekog pravila, nema razloga za to. Znači, mi moramo da obezbedimo pčelama 8 do 9 kilograma i još jedno 7-8 kilograma koje mora da budu stalno u košnici. Znači, ako smo obezbedili 15 kilograma pod jednim uslovom da bude dobar raspored. A raspored obezbeđujemo ako malo suzimo pre dohranjivanja i izvršimo dohranjivanje šećernim sirupom. I kraj. E, sad tu ima razne greške. Ja kažem, pa 800 dinara po košnici subvencija, pa pretvorite to u 8 kg šećera i dajte tih 8 kg šećera i vi ste mirni tokom zime. A
jedan odmah diže ruku, e, mogu ja da pitam nešto, pa pitaj. Ja sam mnogo više dao košnica prazna. I ja znam odmah šta je uradio. Ja kažem, dobro, u septembru mesecu, koliko si imao ramova legla, dadam blatova košnica? Pa imao sam 7-8 ramova legla. Pa ti si davao po malo, po pola hranice, po punu hranicu, ali malu hranicu. Pa jesi. I razvio 7-8 ramova legla, i one pojele to što imale, i on trlja ruke, dobre su pčele kao jake, u stvari, nama te pčele ne trebaju toliko koliko se one raubuju na negovanju tog legla. U jesen nema stimulacije. U jesen se daje hrana 3:2 u velikim obrocima. Tih 8 kila treba da daje iz 2 obroka, iz 3 najviše. Znači 4-5 litra se daje za večer, sačeka se 2-3 litra, 2-3 dana, ako treba još jednom se ponovi, sačeka se 2-3 dana, ako treba, ali vrlo redko, treći put se ponovi, kraj. Znači, daje se u velikim obrocima. Kad se daje u malim obrocima, one sve to pojedoš i razviše ovaj, mnogo legla. Da bi posle obezbedio venac, treba ti džak šećera, pola džaka šećera. Znači, ako se daje u velikim obrocima, oni to sve staviše u venac. Pogotovo ako malo suzimo, zašto će svih 12 ramova, nema toliko pčela, jedino ako baš negde ima izuzetno jako. Može da se suzi to na 10, na 8, na 9, znači kakva je jačina, dohranimo i mi imamo venac veliki. A zašto ovo pričam? Zato što me zove telefonom i kaže, jao Šljiviću, stradalo mi društvo. Ja odmah pitam prosto pitanje i to je jednostavno pitanje. Ima li pčela u košnici ili nema pčela u košnici? Nema pčela u košnici, rekli smo varovat. Ima pčela u košnici glad. Ja kažem, ima pčela u košnici glad. E, sad nastane rasprava. Nije tačno, ja sam zazimio sa 20 kg meda. Ja znam odmah šta je uradio. Priča i raspored. Dadam blatova košnica. Prvi ram pun meda, drugi ram pun meda, treći ram pun meda. Sljedećih nekoliko stradalo, zadnji 3 rama puni meda. Ja kažem, pa dobro, ova dva prva i ona dva zadnja, 4 rama. 4 rama po 3 kila, 12 kila, to se ne računa. Kako se ne računa? Pa pravilo je jednostavno. Pčelinje klube, tokom zime, nikad ne ide levo i desno. Pčelinje klube, tokom zime, ide od dozdo prema gore i od napred prema pozadi, pod uslovom da nemate pozadi neku rupu. A ako ste okretali ramove pa ste ga ujesen stavili da to bude pozadi ili pozadi imate neku rupu pa ona koristi kao leto, pa ona mogla da napravi pozadi ovaj, klube, onda će ona da ide od pozadi prema napred. Ali levo i desno ne. Ako ugreje, ona će ti izađe gore, ako zakladni vratit će se dole i 2, 3, 5% će da pređe iz ulice u ulicu, ali klube kao klube nikad. Pa šta će vam onda oni po 2 rama puni meda? Zato treba u jesen suziti, ako ima više da se izgrebe, da ona prenese, ali je važno da bude dobar venac. Ako ima dobar venac, ako smo obezbedili ovu količinu, ako nemamo, pa tu iz džaka, nema jeftinija varijanta nego šećer iz džaka. Dati blagovremeno, 3:2, da one složu velikim obrocima i mi smo mirni. Nema bolje za pčele, nema jeftinija, a nema lakše za nas. Ko hoće da sluša, i da tako uradi, to je to. E sad, kako pčele to zimuju ovako malo? Pčele jedu med, to je formula, plus kiseonik, oslobađaju ugljen dioksid, oslobađaju vodu, vodinu paru u obliku vode i oslobađaju toplotu. I na taj način se oni greju, na taj način neće se smrznuti. Ako imaju dovoljno meda i dovoljno dotoka kiseonika, ništa im više ne treba. Ne treba im ni košnica. Možete da izvadite sve ramove, da stavite na dve letvice i da pokrijete da ne kisne, ako imaju dovoljno meda. Znači uvek u glavi dovoljno meda i dotok kiseonika. Ništa, zastavite ih 1. oktobra u zamrzivač i u martu ih izvadite iz zamrzivača pod uslovom da dotok kiseonika dolazi, ništa im neće faliti. Znači pčele traže med i kiseonik i to. Zašto vam ovo pričam? Pa zato što neko zavio u najlone, u stiropore, u čuda, stavio letvicu, stavio ono za miše, suzio sa dve strane, pa ovo lipko. Pazi, pa oni na škrke dišu, pazite, kad se ovo izračuna težinski, za kilo meda u košnicu mora skoro kilo, 982 grama kiseonika dođe.
a to je 20% u vazduhu. Znači, u košnicu mora da uđe 4,5 kilograma vazduha. Mora da ima dobru ventilaciju. A šta im smeta? Smeta im vetar i promaja. Znači, na prednjoj strani dva otvora ništa ne smeta. Jedan pozadi, jedan napred smeta. Ako gde se udari vetra, to bi im smetalo. Znači, dobra ventilacija i dosta meda i ništa više. I ne brinite za pčele, nema razloga za brinu. E sad, kako to funkcioniše? Mislim da imaju što, pa ćemo da proleći. Znači, pčele tokom zime naprave klube, klube ima jednu koru, a kora to je 5-6 cm gusto zbijeni pčela koje greju. U stvari, one greju unutra, a ova kora, gusto zbijene pčele, ima zadatak da ne dozvoli da izlađe toplota van. Toplota će da izađe to mnogo, ali one na taj način pokušavaju da sačuvaju što više unutra. I u košnici ćete vi da nađete led kad je mraz, ali, klube, jer one greju klube. Ali šta je sa ugljen dioksidom? Pošto se oslobađa toplota, oslobađa se i ugljen dioksid, videli ste tamo u velikoj količini, na kilo meda, 1200 i nešto grama. Znači, mnogo velika količina. Vidite, priroda je udesila da taj ugljen dioksid ima zadatak da blago uspava pčele, da one budu mirne. Za zimu je važno da pčele budu mir, mir, mir i samo mir. Nikakvo otvaranje, nikakvo uznemiravanje, nikakvi potresi, nemojte pored pruga, pored, ali nemojte ni da ju dajete da prerađuje hranu i nemojte je terati da neguje lego. Ako ste je dali pugaču pre 10-15 dana, ona tera odmah lego. Tokom zime pčele ne treba da neguju lego. 51 dan u odnosu na očekivanu pašu, pre toga leglo ništa ne znači, samo pravi štetu pčelama. Znači, tokom zime pčele treba da miruju. I sve što budete čitali, ako nekad budete slušali, imate na YouTube-u moje predavanje zimovanje pčela ili nešto u vezi zimovanje pčela, pčela tokom zime traži mir. Ako ste ju na vreme obezbedili hranu, tokom zime ne čačkajte ništa. Znači, treba da miruje. Šta se sad dešava? Znači, ugljen dioksid ima zadatak da i blago spava, da one budu mirne, da malo troše, iscrpljivanje pčela i hodanje po košnici. Tako da, kad se pčele ujese pripremaju za zimu, one pripremaju jednu grupu takozvanih zimskih pčela, koje ništa neće da rade, da bi što duže živele. One ne neguju leglo, ne prerađuju hranu, čak i ne lete. Ili lete malo po košnici. A druga grupa, takozvane letnje pčele, koje sve rade i koje će da izumru tokom jesene ili tokom zime. Znači, mi ne smemo da teramo te zimske pčele da ništa rade, da miluju i da bi, dočekale malte ne april. Ne februar i mart, nego april da dočekale. E sad, u toku dana došlo do grejanja, digla se temperatura 18-19, pčele se polako, ova kora se polako, one razdvajaju, jave se pukotine u toj kori, ugljen dioksid izađe i pčele se polako bude. Pod znakom navoda. Sve što više ugreje, one će više da raspuste to klube i će da izađe na pročistni led. Kad se vrate u jesen, uveče kad zahladi, one će ponovo da naprave klube, ponovo će da troše med, ponovo će da slobode ugljen dioksid i ponovo će da se uspavaju i do sledećeg toplog dana ponovo će da bude isto. Znači, priroda je tako udesila da se to tako, da to tako bude, a mi nemoj da pravimo greške i nemoj da se mnogo mešamo. U avgustu koliko fali dajte džaka i ne dirajte pčele. E, još samo da vam kažem nešto, ajde ja preterao oko ovog, ali sve je ovo mnogo korisno, nećete budete u prilici, ko zna kad će me slušati sledećeg puta. Kad je u pitanju cvetni prah, mi smo u situaciji, evo to sad vidimo ovaj na Facebooku, polenska pogača pomeša i slike kako jedu i tako dalje. Znači, svako od vas koji se godinu dana bavio pčelarstvom i otvorio košnicu i vadio ramove, vidio je kako pčela stavlja cvetni prah, kako med. Cvetni prah posebno stavlja u posebne ćelije, zatvori ga, stavi mu malo meda po vrhu i zatvori ga po klopčiću. A med je posebno i ona vodi računa, odnosno filtrira čisti med sa zadatkom da, znači sa ciljem da u toku zime jede med koji ima što manje nesvaljive materije, odnosno što manje cvetnog praha. Zašto? Pa ako zima bude
dva, tri meseca da ne izlaze. Mi sad, dešava se da zadnjih zime one malte ne nedeljno izlaze, ali ako bude, ako bi bila zima kao što je nekad bilo, pa imalo po 70-80 dana da pčele ne izlaze, onda oni imaju veliki problem u zadnjem crevu ako imaju nesvaljive materije. Sve što ima više cvetnog praha u medu, oni imaju sve veći problem. Tako da, one filtriraju med i med slažu bez imalo cvetnog praha. S druge strane, odrasle pčele ne jedu cvetni prah. Kad prođe onaj period kućne pčele, tad se pčela mnogo menja. Želudac njen se smanjuje. Zašto? Više ne prerađuje cvetni prah. Cvetni prah joj treba kad neguje leglo, kad luči matičnu mleč, kad luči vosak. Kad prođe da bude kućna pčela, ona ništa više od toga ne radi. Cvetni prah joj ne treba, jede samo med. Med joj daje snagu, proizvodi, sintetiše se glikogen. Glikogen daje snagu da ona leti i da donosi. Želudac se smanjuje sa ciljem da ju se poveća medna voljka. Zašto? Pa ide sad da donosi med, što veća medna voljka da više donese. Znači, dešavaju se niz promene u telu pčele sa ciljem da ona radi te poslove u prirodi, ali se i manje troši cvetnog praha. Ne znači da njima za zimu ne treba, njima treba izuzetno cvetni prah, ali ne za njih, nego za negovanje novog legla koje će da dođe u februaru, martu i tako dalje. Pa kaže, specijalno proveden nogle, primjenom meda sa povećenom primjenom polina za zimovanje pčela, pokazuje da pčele hranići se takvim medom oboljevaju od proliva i umiru. Zbog toga prečišćavanje nektara od suvišnog polina veoma važno za uspješno zimovanje pčela. I sada kaže da to ona radi u želucu, pomoću ventila, tako dalje. To je hrana, ishrana pčela, četvrta strana taranova. Šta mi radimo? Mi uzmemo cvetni prah i pogaču, pa sve to izmešamo i dodamo. A šta ona sad mora jadna da uradi, da sve to odvoji? Em smo platili, to skupo. Em njoj to ne treba, jer ona neće zimi leglo da proizvodi. Ako hoćete da date cvetni prah, onda kad im treba, uzmite šaku cvetnog praha, stavite ga uz beg, pomerite malo hranilicu i one će da prolazi da nose. A nikako da mešite. Jednostavno, em nas košta, em imam, nemamo koristi i još možda kažem da imamo štete. E sad malo, sad već idemo na proleć, ali to ću prolećni radove ću da počnem kroz ovu knjigu. Tehnologija proizvodnje pčelinjih proizvoda od Kricove i Lebedeva. Ta knjiga ima na našem tržištu, Spos je preveo od njih. I kad samo otvorite koricu, čim otvorite koricu, prva stranica ima tabelu. Tabela ima pet perioda razvitka pčelinjih društva. Prvi period smena zimskih pčela, drugi period intenzivni razvoj, sve paše, priprema za zimu, zimovanje. Ovo ćemo sad za drugi put ostavimo, intenzivni razvitak. Od čega zavisi da li se naše neko društvo dobro razvija, a neko loše, i zašto se to društvo baš dobro razvija, ono loše, ili zašto se naš pčelinjak dobro razvija, a kod nekoga loše. I u ovoj knjizi kaže, intenzivni razvitak pčelinjeg društva zavisi od broja kojim su smenjene zimske pčele. To znači od ovog prve perioda. E, da malo sad to objasnimo. Period smene zimskih pčela traje otprilike 35 do 40 dana kad krene leglo, znači ne 21 dan, 35 do 40 dana, i u tom periodu zimske pčele budu zamenjene. A kakve su zimske pčele? One imaju više masnog tkiva i imaju razvijenu ždrelnu žlezdu. Masno tkivo služi da odneguje prvu generaciju pčela. Kad se odneguje prva generacija pčela, ona nema masno tkivo i ona ne može dalje da neguje dok ne krene unos. Kad god imate rano leglo, pa se sretnemo negdje tamo u Kamenovu i kažemo, jeli prijatelju, kakve su ti pčele? A ona kaže, pa bolje su mi bile u februaru. Zašto? Zato što došlo do smene tih pčela, došle su nove pčele koje nemaju masno tkivo i one čekaju. Čekaju šljivu dženariku, čekaju maslača, čekaju ozbiljni unos da bi znatno razvijale leglo. Pre toga ne mogu da razvijaju. Znači, nama nikako ne odgovara rano leglo. I u glavi pčelara je pogrešna percepcija što rano krene sa leglom, bit će jače društvo. Nije tačno. Pre 51 dan u odnosu na očekivanu pašu ne treba dirati pčele. Pčele treba da miruju i... A šta Rusi rade?
da bi pčele zimovale tokom zime mirno, da ne bi imale potrošnju, da ne bi imale leglo, napravili zimovnik, u zimovnik gurnu pod 5-6 hiljada, 10 hiljada pčela, kompjuterski dovedu na plus 5, dovedu vlažnost potrebnu i pčele tokom zime niti leglo, niti prerada, niti ništa. E sad oni zadužili institut da on obavi istraživanja i on je godinama to vrši i rekao 51 dan u odnosu na očekivanu pašu iz zimovnika iznesete pčele napolje. Mi znači tokom zime ne treba, što kaže Lev, ja tokom zime i ne idem na mojih 11 pčelinjaka, Lev, Kružnikovi, Stalaći. Mi kažemo, a što ne ideš? Pa ja, kad god odem od tih 800 i više košnica, ja ću da vidim da neka strada, ali onda se sikiram. Ovako, dođe proleće, ja se jedan dan isikiram za sve i nastavim dalje. I mi se svi smejemo, a u stvari onaj ko ume lepo da sluša, on je čuo mnogo pametnu stvar. Nije važno da li će mi da idemo ili neće da idemo. Važno je da ne čačkamo pčele, da ne diramo, da im ne dajemo hranu, da ne radimo nešto što priroda njima nije odredila tokom zime da se radi. Jednostavno, ako smo na vreme radili što smo trebali, sledeći 6 meseci ništa ne radi. E sad, intenzivni razvoj zavisi od broja. Šta to znači? Te zimske pčele, recimo, zazimili smo mi 20.000 komada. Niko neće da broji, ali pretpostavimo. I dođe taj period smene. Ako se za tih 35-40 dana izlegu 22.000, 25, 27, znači mnogo više, sve što je više imaće bolji razvoj. Ali ako se izlegu 17.000, 15, 12, sve što je manje preće društvo da tavori, da strada. Znači, važno je da se u tom periodu, u tom prvom periodu smene zimskih pčela, zameni sa većim brojem. Sad mi ne znamo da li će da bude sa većim ili manjim, pa od čega zavisi? E, ta knjiga kaže, zavisi od kvaliteta zimskih pčela. A mi odmah postavljamo pitanje, a kakav je kvalitet zimskih pčela i od čega on zavisi? Zimske pčele se legu jedan mali broj u julu, znači sve one druge pomru, pre zime ili toku zime, a jedan mali ostane da preživi. Najveći deo, skoro više od 85% u avgustu, jedan deo početkom septembra i dalje, ali sve dalje su lošije kvalitete. Zašto? Sve su loši uslovi. Temperatura lošija, unos je loši, struktura pčela je lošija, znači negovanje legla, tako da su sve posle toga loši. Znači, te zimske pčele koje se najvećim delom u avgustu legu za naše uslove, biće dobrog kvaliteta, koji imaju dovoljno unosa, važno je mnogo cvetnog praha i budu odnegovane u dobrim društvima. Iako smo i mi to obezbedili, imamo i dobra društva, imamo dovoljno cvetnog praha, ako nemamo, možemo malo da pomognemo. Najbolja pomoć je kvasac. Sve ove zamene mogu da povećaju količinu legla, nama nije interes u jesenu količina legla, nego kvalitet, samo pekarski kvasac, to obezbeđuje zamenu. U godinama kada je normalan unos cvetnog praha u dovoljnim količinama, ne treba ništa čačkati, ali ako nema dovoljno, onda može da pomogne kvasac ili da pomogne cvetni prah, ali ako imamo njega sačuvanog, možda u zamrzivaču i tako dalje, ali pod uslovom da on bude sigurno zdrav, da ne bude američka kuka ili nešto slično. Znači, ako smo to obezbedili i obezbedili smo da zimske pčele budu dobre, to nije garancija da će da bude dobro smenjeno. Zašto? Zato što ima pčelara, kaže, e, one moje jedu ko lude, one pojedoše 5 pogača. Pa one, od njihovog kvaliteta nema ništa. One su ako su pojele nekoliko pogača, one su bukvalno se raubovali iz crkve. Eto, to ko hoće da čita više, u toj knjizi dobro objašnjeno. Kreće pčele i još gledamo hladno, ali gledamo ih, idu na vodu, nose vodu i tako dalje. Voda je izuzetno važna. Voda učestvuje u spravljanju hrane, pod jedan. Voda učestvuje u obezbeđivanju vlažnosti u košnici. Veliki problem u košnici, kaže pčelar, ja sam smislio grejače i ja ću da im obezbedim da greje košnicu, da razvije leglo. Ali ako su grejače, onda je unutra suvo. Ako ima parno grejanje, mi spavamo, mi teško dišemo. Su vazu. A ona larvica koja jaje jednodnevno, pukne u jednodnevnu larvicu,
Ako nema 90, 92% vlažnosti, ona se osuši. Osuši se drugo, osuši se treće, osuši se peto i pčele prepoloviše leglo. Mora da ima 34, 35 stepeni toplotu i mora da ima veliku vlažnost preko 90%. Da bi to obezbedile, pčele idu pa donose vodu i raspruškavaju po košnici da bi obezbedile visoku vlažnost za leglo. Mi mora da im obezbedimo jer je napolju hladno, one donose hladnu vodu, one stradaju, malo donesu, mora da im obezbedimo vodu, da donesu dosta i da manje stradaju. A to će da uradimo ako stavimo blizu pčelinjaka, ako stavimo na sunčano mesto, zaklonjeno od vetra i tako dalje. Znači, to mora da obezbedimo. Ako smo veliki pčelari, obavezno vi bar prvih 10-15 dana dodavati toplu vodu. Znači, pomogućstvu pomoći im što više. I tih prvih dana gledamo da li nosi ili ne nose polen. Ako nose polen, sve u redu. Ona koja ne nosi polen, sumnjamo da nema maticu, što prije otvarati, da vidimo da li nema maticu, da li nema leglo. Ako nema polena dosta u tom periodu, to je onaj period kad pčele instinktivno prvi 2-3 dana nose sve i svašta. One u stvari samo instinktivno nose praškaste materije. Od toga nema nikakve koristi. Na koncentrate, na jarme, na brašno, na spiljevinu. Od toga nema nikakve koristi. One to rade instinktivno. Da je da ima koristi, ono bi celo leto to išlo. Nego one rade prvi 2-3 dana dok se ne pojavi cvetni prah. Kad se pojavi u prirodi cvetni prah, one prestaju. Mi možemo, ako nema dovoljno cvetnog praha, da jedan dan, samo jedan dan iskoristimo, da postavimo malo brašna, jer će one odmah da počnu to da nose i da gledamo. Ova nosi, ova nosi, ova nosi, e, ova ne nosi, sumnjamo da nema američku kugu, što, da nema, izvinjavam se, maticu, što pre otvoriti, malo sam se zamorio, pokušavam da što brže, imam mnogo da se pričam. Znači, što pre da nema maticu, da otvorimo košnicu, da pogledamo, da se ne desi neka grabež. Jer ako nema maticu, može se desi grabež, ako se desi grabež, trpimo štete i tako dalje, jer ne nema maticu, mora da to izvršimo neku sanaciju, obično to spajanje, nikad niko nema tako rano rezervnu maticu. I kad smo to rešili, prvo razočarenje stradanja, tu je prosto, nema pčela varoa, ima pčela glad. I sad možemo mi tu malo da pričamo, kod LR se često dešava dole stradalo, gore puno meda. Znači u jesen mora lep, kod LR je važno u jesen pravilan raspored. Može da se desi napred stradalo, pozadi da ima meda. Ovde je vrlo malo na ovoj slici, ali znači ona nema vezu sa medom i tako dalje. Može se desi da na jednom kraju stradalo, na drugom kraju da ima meda, ona to ne može da prođe. Može se desi, sad je bila opasnost, oni su najavljivali u martu sneg, gled i tako dalje, u februaru bilo legla, na i dva, na tri rama, ona kreni i pokrije leglo, stegne mraz, ona je udaljena od medaja. Znači, ono što je trebalo možda uraditi prethodnih nedelju dana, bilo je toplo, trebalo je približiti leglo, odnosno suziti pčele. Pa negde posle 10-15 dana izvršiti novo proširivanje. Karakteristično za glad je da su pčele se zavukle u ćeliju. Ovih dana imali ste još jednu situaciju. Od gladi je stradalo recimo pola društva, dve trećine društva itd. A ostalo je malo pčela ili ostalo je klube pčela. Sad se ono premestilo na med, ali toliko malo da od mraza nije moglo da se greje. I sad vi, on ima tamo po Facebooku kače slike, pa se pita od čega stradalo, ovo ličko pčela. I sad mnogi kažu od gladi, a nije, evo ga na medu. A ono, pre toga je najveći dio stradalo od gladi, posle toga nije moglo da se greje. To je od gladi. Ako ima neizleženo leglo, mora da sugnemo na američku kugu, da obratimo pažnju. Ako je zatvoreno, kad otvorite recimo ovo zatvoreno, ako ima neko meso, nešto, bilo šta, onda ne može kod američke kuge. Jer kod američke kuge ispod poklopca nema ništa. Zašto? Pa zato što do 60 dana se rasteže, posle toga se zalepi za dno i nema šta da vidite. A ako ima neki oblik pčele, onda nije američka kuga. To je mnogo važno da brzo prepoznamo od čega strada, odnosno kad je neizleženo leglo, uvek treba sumnjati na američku kugu. I sad postavi se pitanje priprema, šta znači i šta priprema znači i kad je preduzeti. Ovo je jedan grafik razvoja pčelinjeg društva tokom dve godine.
Ovih šest meseci, to je ono što Lev kaže, ti šest meseci ne idem kod pčela, nemam potrebe ništa da radim kod pčela. Znači, ako smo mi početkom ili do sredinom septembra obezbedili dovoljno hrane, istretirali protiv varoje, završili sve to, osim oksalne kiseline koja je možda važna, važna je što ona sprečava razmnožavanje dalje najgore varoje. Varoa koja preživi naša lečenja, to je najgora. I njihova deca, unučići, će budu još gori, jer oni preživljavaju lečenja. Zato treba oksalnom kiselinom sprečiti razmnožavanje. Oksalna kiselina ne ubija varovu, nemojte da brojite. Glupo je, danas sam primenio oksalnu, pa sutra sam izbrojao, palo toliko, nema toga ništa. One možda padne i za 5 dana i za mesec dana od oksalne kiseline. Ne može, jer oksalna kiselina oštećuje varovu. A ona kad je ošteti, onda ona ne može da nastavi dalje razmnožavanje. To su ti šest meseci. Kad počinjemo? 51 dan. Ako očekujemo 1. maja, vratimo 51 dan, počinjemo 5. marta. Danas je 5. marta, tako? Za pašu od 1. maja do sad pčele nismo trebali da čačamo. Od danas to dalje počinjemo. Za pašu 10. maja pčele počinjemo 15. marta. Do 15. ne diramo. Sve je pre toga štetno. Samo obezbediti dovoljno meda i dotoči se njih. Ima li to smisla? Ajde da vidimo ovako. Vama više odgovara 10. maja, tako? Za pašu. Prvi. Onda ovako. Pčela, matica položila 6. danas je 5. sutra. Položi 200 jaja. Ti 200 jaja će 21 dan da budu u vosku. Kad posle 21 dan izađu iz voska, to je već 26. marta. Sljedećih 20 dana će da budu kućne pčele. Matična mleć, vosak i sve ono što stavlja. To će već da bude negdje tamo 15. april, 20. april, otprilike. Sljedećih 20 dana će da budu izletnice. Već će neki dan da uđu u pašu. I one će da stradaju od rada. Znači, kako koji dan, sve više će da učestvuju u paši. One pre toga, stradaće pre toga. Neće da imamo neke koristi. U bagremovoj paši koristi imamo od kućnih pčela. Izletnice mogu da donesu koliko god hoćete meda, nema ko to da preradi. To ćete malo kasnije da vidimo. Znači, od sad pa dalje treba pomoći matici da položi što više jaja. Od tih jaja će da budu izletnice u vreme paše. I sad idemo dalje. Priprema za pašu podrazumeva dve grupe. Mere za razvoj, da budu društva što jača i da sprečimo rojenje. Nama je ovo važno, a pričat ćemo i o ovome. Mere za razvoj. Koje su to mere? To je neka tri grupa mera. Prva grupa je utopljavanje. Znači, prvo utopljavanje, druga stimulativno prehranjivanje i treće proširivanje prostora. Da bi matica sutra, preko sutra i ove nedelje, sljedeće nedelje i sljedeće 10, 15, 20 dana, što više položila jaja, treba da budu topljeno. Znači, zimus mogli da budu i zamrzivaču. A sad više nije tako. Sad mora da budu topljeno, jer ona treba da digne temperaturu na 3, 4, 35 stepeni. A danas je 6 stepeni, pa možda bude i mraz. Sutra, prekosto i tako dalje. Znači, temperatura je niska, 6, a treba 3, 4. Ona treba mnogo da uloži napor da bi to grejala. Sve što je mi više utoplimo ovih dana, pa dalje ona će više to klube, odnosno više prostorno i zapremenski da greje, onda prostor matica ima više da položi jaja. To je prva mera. Postoji Blinova metoda, ja to već pričam 30 godina, ali sad vidim da je mnogo više, čak i pčelar objavio jedan tekst. Kad pričaju, kad prenose kako Nemci pčelara, oni u stvari to pričaju. A šta, ako nas nije dobilo primjenu, zašto? Taj Blin je savjetovao, trebalo bi da se zove Blinovljeva metoda, ali nije ni važno. On je savjetovao da se od sad, recimo, do ovih dana pa dalje, prepakuje leglu u jednu stranu, stavi pregradna daska nešto kraća, a med pribaci iza. Sve što je uža košnica ima bolji razvoj. I to ste vi primetili ko ima šire uže košnice. Ali ona brzo bude napunjena, pa treba proširivati.
pa onda treba, ona će proširiti za jedan ram, ona će za 2-3 dana to da napuni, treba ponovo proširiti. Ako imate 100-200 košnica, trebate svake 2-3 dana da proširujete, onda to ubistvo od posla. I onda to niko kod nas nije htio da prihvati tako da radi, znači kod nas. Onaj ko ima mali broj košnica i ima dosta slobodnog vremena da hoće to da radi, on može da postigne odlične rezultate na taj način. To je takozvana blinova metoda. Kod nas je mnogo više zastupljena metoda utopljavanja folijom, da preko umesto poklopne daske stavite foliju. Možete da zarežete gori, da stavite hranilicu ako vam treba sa stimulativnom prehranjivanjem itd. Folija se stavlja samo kod jakih društva, kod slabih društva se ne stavlja jer ne mogu da pokupe vodu pa dođe do mnogo buđevih hramova. Kod slabih društva može staviti samo jedno parče. Kod jakih društva, čak i onih što pokupe vodu i taj vodu koristi. Znači, folija brže, znatno brže povećava razvoj, možete da vidite šta se dešava kroz nju, znači jednostavno, i folija se, znači sad se dodaje, sklanja se za vreme bagrema zbog provetravanja, bagremov med ima više vode pa treba provetravanje. Znači to je utopljavanje. Druga mera je stimulativno prehranjivanje. Naša ova pčela na ovim prostorima Balkana, ona je štedljiva. Ako nema unos, ona smanjuje leglo, smanjuje broj obroka koje daje pčeli, pa se ta pčela koja se leži bude lošije kvaliteta, nije razvijena ždrela, žlezda koja luči matičnu mleč i tako dalje, pa se to odražava na niz generacija, ali vi ste svi videli možda i ove godine, ako ste otvarali tamo negde u julu, avgustu, da je bilo smanjeno leglo, pa neke matice su i prestale da nose. Zašto? Zato što nije bilo unosa. E sad, kakav unos mi možda očekujemo sutra ili danas ili prekosutra, kad je hladno i kad nema biljaka? I ona neće da nosi. Ona će malo da nosi na bazi nekog. E, mi mora da ju kažemo, ej ti, nemoj ti da štediš, ti moraš da sneseš što više. Nama trebaju sad ta jaja. Da bi joj to rekli, mi mora sad da je stimulativno pomogu. Znači, od sad pa dalje, ako može, najbolji sirup. Ako ne može, možemo sad pogaču. Pogača je opterećenje za pčele. Ona mora, priroda je odredila pčeli da ona jede tečnost i da to razlaže. Da bi razlagala fermentima treba temperatura. Još uvek hladno, fermenti ne reaguju baš invertaza, diastaze i tako dalje. Treba im 3-4 stepeni, znači treba veća temperatura. To imaju mnogo problema, ali da to ne objašnjavam, nemamo drugog izlaza. Čim može, ide sirup. Ali je važno da sad pomognemo pčelama da što više počinje da polaže jaja. Znači, sirup se sad daje 1:1, ujesen 3:2. Daje se u manjim obrocima, znači čim bude toplije. A ako imamo dosta meda u košnici, onda postižemo dobar rezultat i ako pomalo otvaramo zatvoreni med. Znači, to je važna mera za dalji razvoj. Od sad pa nadalje, ali ja bih rekao sigurno da treba još jednu nedelju dana sačekati, da ne treba još žuriti. I sad, kako ide više prehranjivanje, onda dolazi do blokade, bilo cvetnim prahom, bilo nektarom, a naročito kod njih jajačih društava, koja gde matica najviše polaže jaja, gde već ima dobro zalihe u košnici itd. I onda je važno proširivanje. Kad pčele počnu da unose, ja bih rekao ovako, ako hoćete neko pravilo, šljiva dženarika, ona bela, ne znam kako vam je ovde, kad ona počne da nosi, kad 2 dana dobro pčele unose sa njom, sa nje, odnosno može to da bude, recimo, danas i radila pola dana, sutra radila ceo dan, prekosutra pola dana ili 4 puta radila po pola dana, tad je već u više od pola društava možda se proširuje, treba se proširiti. Prvo proširivanje ide sa toplije strane. Ako je košnica okrenuta ka jugu, toplije istočna, ako je ka istoku, toplije južna. Znači ide sa jedne strane između legla i cvetnog praha. Ne bi smelo da bude prvo proširivanje u centar, jer temperatura napolju 7, 8, 6, 5 stepeni, a vi stavite u centar, ona cvetno treba da greje, ne može da greje, još nije u toj situaciji. Znači ide sa strane, pa ona će da greje to, ako bude u toj stazi, ona će da pređe i da ovaj radi. Bolje bi bilo ako imate izvučeno ili poizvučeno saće, ako ne, onda sad nastoje. Kako vreme bude išlo, ako dalje ide bez problema i treba proširivanje, onda ide sa druge strane.
Onda kada se ramovi beli, onda kad treba, kad može, onda idu u centar. Bolje je u centar nego sa strane. Ali u startu ne valja sa strane, baš iz tog razloga što pravi taj, što pravi taj problem što deli klube. Kod Delera se vrši zamena, ali još uvek je hladno. Onda može da se izvrši da se spusti višak dole ili ako je na jednom delu vodi se ispod prazan, odnosno sa praznim ramovima, višak ramova se spušta dole obično sa medom, cvetnom šrapom itd. A ako je gore puno, pa možda nekad i neki sa zatvorenim leglom, pre nego što se vrši ukretanje. Kad se spuste dva dole, onda se ovo zbije i sa leve i s desne strane možemo da izvršimo proširivanje. Znači, prvo, to je prvo proširivanje. E sad, zašto je važno čim može sat na osnovi dodati u centar? Malo da u sredinu. Malo da to objasnimo, to je sad to malo jedna priča, ali korisno je ovako. Ovo su Rusi doneli izmereno, znači oni su to istraživali, izmerili, ako pčela leti 20 minuta na polju, na paši od 1 kg, ona skupi 7 mg. Sve što je paša veća, znači sve što ima više biljaka koje više daju nektar, ona će više da skupi za isto to vreme. Ako je paša bagremova 10 kilo dnevno, ona će da skupi 60 mg medu voljku i ne za 20, možda za 15 minuta. E sad, to što pčela skupi, ona treba da preradi. U stvari pčela ništa ne prerađuje, nego pčela dodaje invertazu, diastazu, katalazu, fermente i taj nektar sa tim fermentima se razlaže. Delimično vrlo malo u mednoj voljci, dalje nastavlja u ćeliji sača, dalje nastavlja i u kantama. Znači, sve dok med ne bude zreo. Znači, to je hemijski proces. Pčela može da izluči toliko fermenata, kao što recimo mi, koliko možemo pljuvačke da izlučimo? Pa ne možemo, ne znam koliko. Znači, postoje neko ograničenje, kad mi jedemo, izlučimo pljuvačke. Ne može mi da kažemo, e, sad ćemo više. Znači, postoji kod pčele ograničenje. Pčela može da izluči invertazu, gdje sad, zašto invertaza? Da bi invertovala nektar sa cveta u medu, proste šećer. Diastaza razbija skrob ako se pojavi u nektaru da nema ga u medu. Katalaza eliminiše neke otrovne materije, tako dalje. Medna voljka gde skuplja pčela med je do 60 mg. Ali pčela može da izluči za 20 minuta samo toliko fermenata da može da preradi 7,2. E sad mi imamo bagrem da ona skupila možda svih 60, napunila, a može da preradi 7,2. Šta je sa njih 53? Ne može da preradi. Ona mora da donese u košnicu i to mora da preradi kućne pčele. E šta se sad desilo? Ona otišla, donela 60, pa donela druga, pa treća, pa 15, pa 10.000, 12 izašle i za 20 minuta se vratile, bagrem izdašan. Da bi to prihvatile, svaka kućna ne može da luči više od 7,2. Na 10-15.000 treba maltene 100.000 kućnih pčela, e toga nema. Već kad paša pređe kilogram, nema dovoljno kućnih pčela. I šta se sad tu dešava? E sad ćemo to, da malo samo izađemo iz toga, da malo objasnimo kako to funkcioniše, a i ovo vam je korisno. Pčela rilicom uvlači kap koja ide na jednjak, jednjak se širi, dolazi u mednu voljku. Jedan deo iz medne voljke ide u želudac, želudac koristi za život, za rad, za letenje. Recimo kod propolisa, interesantno. Pčela ode na neku vašu tamo dasku koju ste bacili, a ona puna propolisa. I ona kida, pokušava, ali hladno napolju, ne može da otkine parče. Njoj pada šećer. To isto važi i kako je otišla na topolu, pa onda ima neki pupuljak kum propolisa. I onda hladni, ona se muči. I padne u šećer. Ona se vrati u košnicu da uzme med, da digne šećer, pa se vrati da nastavi da radi. I kad uspe da otkine, kad uspe da donese propolis u košnicu, ona dobija voljno. Za svaki drugi posao, za med, za nektar, za vodu, za cvetni prah, nema voljno. Čim završi, ide novo. Kad donese propolis, dobija voljno, dobija da se odmori, to je najteži posao. Nemojte da skupljate propolis ako vam ne treba, ako ne prodajete, ako ne radite to, jer to samo mučite pčele.
Nemoj divate košnice sa raznim pukotinama i tako dalje. Održavajte košnice da se ne muče pčele. Znači, to je veliki posao za njih. Ona taj deo nektara prebaca u želudac za život. Ono što ne prebaci, vraća nazad. I to je taj nektar koji prelazi u med. Ali kako to funkcioniše? Kad prođe i treba da dođe ona kapljica nektara u mednu voljku, medna voljka se grči i vraća nazad. Pošto postoji opasnost da ona to ispljune, onda digne glavu, ispravi glavu i sad ide gore. Kad dođe do ovde, ovi mišići popuste i ona se vrati dole. I tako dva ili tri. Gor, dole, gor, dole. Zašto? Da prođe kroz ovu tačku. Ta tačka je rupa na čelnoj ploči glave pčele i kad prođe kroz tu tačku, ona iz ove ovde žlezde sa podjezičnom dobija matičnu, dobija invertazu, u stvari ta žlezda luči prvo matičnu mlijet, pa kako li ona nastavi da luči invertazu, iz ove ovde žlezde, to su ove ovde žlezde, luči diastazu i iz ove grudne žlezde ovde luči katalazu. Znači, kad god prođe ta tačka, ona luči to. Zašto vas sad mučim sa ovim? Sve što vi izmisle, ovi komercijalisti, oni izmisle da nam uzmu pare. Pa su izmislili taj sirup i verto, oni poći to da vam objasniti. Pčela je milionima godinama skupljala nektar. I to je složen šećer saharoza i nema nikakvih problema. Pre 100-150 godina, 200, nije važno, nema 200, ali 100 i nešto godina, je izmišljen konzumni šećer od šećerne repe i trske i pčelari su rekli, to možda da stvorimo i da hranimo pčele. I to je složen šećer skaroza, okej, nema problema. Pčele ga isto protnu, isto ga rastvara, sve isto kao nekad. Pre 30-40 godina pčelari su izmislili invertovan sirup. I daju ga pčelama. Pčele od toga nema koristi. Što se tiče iscrpljenosti, pčela nema koristi. A u kom onda smislu ima koristi? Ako zakasnimo, pa u jesen damo kasnu zimnicu, onda će upravo izvadimo ramu, on će da bude pun šećera. Nisu ga preradile. Voda isparila i pun ramu uproleć šećernog, konzumnog šećera. Ako damo invertovan sirup, onda toga neće da bude. To je jedina korist od invertovanog sirupa. A štete mogu da budu, ako nije ispravno, ako ima mnogo fruktoze, onda štete koliko hoćete. Ali dobro, to je sad jedno drugo pitanje. Šta se dešava kod pčele? Kad taj invertovan sirup prođe, ona ne zna da je to invertovan sirup. Ona i dalje luči to, i to je i opterećenje. Lučenje fermenata izaziva starenje pčela. E sad pčeli kažu, kad ja to raspravljam sa pčelarima, oni kažu, pa onda i med optereće pčele, pa i med optereće pčele. Ali kako je onda priroda to udesila? Udesila kroz količinu koju pčele troše, med troše tokom zime. Kako? Pa koliko troši dnevno? Čekaj, samo da li imam slučajno taj slajd. Evo ga. Leti pčele troše 1 kg, recimo danas je bila paša livadska kilogram. To je milion miligrama na 40.000 pčela, otprilike i na 50, nije važno, to je koliko? 25 miligrama po jednoj pčeli. Ako je paša jača, koja je recimo bagremova, onda je opterećenje mnogo veće, 250 miligrama. Znači, toliko je opterećenje po pčeli. Ajde vidimo zimi. 1 kilogram, to je milion miligrama. Zimi naše pčeli imaju otprilike 20.000. To je 50 miligrama po pčeli, ali za mesec dana. Kad podelimo na 30 dana, to je 1,6 miligrama. Šta to znači? Za celu zimu pčele prerade 8 kilograma. Koliko je to opterećenje? Kao bagremo za jedan dan. Znači, priroda je regulisala da i med njih opterećuje, ali kudi kamo manje, zato što prolazi manja količina. Eto, da znate, da ako na vreme obezbedite hranu da pčele prerade, nemate nikakvog problema i nemate potrebe da plaćate invertovan sirup ili nešto, ili da ga vi invertujete, da se mučite i tako dalje. Zimnica se priprema na vreme. E sad da nastavimo. K
Kad se pčela vratila sa bagrema, sa mnogo nektara, koji nema ko da preradi, ona predaje kućne pčeli po sistemu usta na usta i sad kućne pčele nastavljaju preradu. Ali njih nema dosta, njih ima malo. I sad ova pčela kad se vratila, ona zadnjicom po celom ramu, levo, desno, da obavesti što veći broj po sistemu viče, evo došla sam, donela sam, uzmite šta čekate, žurim da idem da donesem novu količinu. Šta rade kućne pčele? One ostavljaju neprirađeno, bacaju gde stignu i prihvataju doneto da bi išle što prije da donesu novu količinu. Sad će vi kažete, ma da li je baš to sve tako? Daj da probamo da dokažemo. Prvo, ako pojačavate zatvorenim leglom, pa ste sad neko društvo pojačali, kako pojačavate pred bagrem 10-15 dana? I sad komšija kaže, ma to nema toga ništa. Zašto? Pa dok te pčele izađu, dok budu kućne pčele, kad će one da stignu da ti donesu nešto? Ali u praksi se pokazalo da je bolje, da je ta društva bolje prošla što su pojačane. Zašto? Zato što su one leglo se izleglo i one su odigrale ulogu kućne pčele, one su pomogle. Kažete, dobro, prihvatam, ali nije ubedljiv, ajde vidimo drugo. Ako analizirate bagremov i livatski med, mnogo više invertaze ima u livatskom medu. Zašto? Zato što je manji dnevni unos. Treće, otvorite košnicu kad je udarni bagremov dan, kad je baga pokazuje 10 kg, 8, 9 kg. Izvadite ram iz plodišta da ima jaja i larvi pretrpano nektarom, zatrpano nektarom. A ako to uradite ujutru rano, nektara nigde nema. Zašto? Noću su one to sve očistile, noću nije bio unos. Znači, ako to zajedno shvatimo da je to tačno, da se sve to tako dešava, onda će vi da pitate, pa dobro, što smo mi to morali da čujemo? Kakve koristi od toga što smo mi to danas čuli? Ako je tako, onda se postavlja sledeće pitanje. Kad i šta preduzeti da bi u društvu imali više kućnih pčela u vreme bagrema? I to je odgovor koji ja treba da dam. Vraćamo se ponovo na ovaj grafik i rekli smo, vi očekujete pašu 1. maja. Od danas pa dalje do negde otprilike, ovo je 51 dan, a ovo je 33 dana. 33 dana u odnosu na pašu, matica počinje da polaže jaja iz koje će da budu kućne pčele. Treba tad opet pomoći matici da položi što više jaja da bi imali što više kućnih pčela. Kako da joj sad pomognemo? Hajde da vidimo kako smo prvi put. Rekli smo tri stvari. Utopljavanje, stimulativno prohranjivanje i proširivanje prostora. Prvo, utopljavanje više nije važno, jer ne smo došli, to je već neki 8. april. Napolju topi. Mi smo dodali stiropor, pregradu dasku, zatvorili pod, uvilili šta smo sve radili, nema više, ne možemo mi novi stiropor, novo utopljavanje. Znači, to odpada. Stimulativno prehranjivanje. A već počelo maslačak, jabuka, ne znam šta je osnovno, ali već ima unosa i to je najbolje stimulativno prehranjivanje. Znači, i tu ne možemo nešto uraditi. Ali ako se desi da je 1, 2, 3, 5 dana kiša, matica će odmah da počne da štedi. Ne smemo da ju dozvolimo. Ej, ti ne smeš da štediš, evo ti hrana. Znači, moramo stimulativno da je teramo da nastavi da polaže što više jaja. I treće, mnogo važno i najvažnije, radi se već u aprilu, proširivanje prostora. Ona već ima dosta unosa, cvjetnog praha, nektara, zalihe, legla, mora da ju obezbedimo. Ako tad mora da dodamo u centar, ako dodajemo sa strane, bit će napunjeno cvjetnim prahom, znači pravimo novu blokadu. A ako dodamo u centar, pčele će odmah izvuku, matica odmah polaži, mi dobijemo punu ramu, jaji od koji će da budu sve kućne pčele. Znači, ako imamo LR košnice, onda je tad važno izvršiti zamenu tela. Da bi one povezale i od malog legla da bi bilo što više legla. Ceo prolećni razvoj se svodi proširivanje legla po širini dodavanjem levo desnoj sredini i proširivanjem legla po dužini. Kad imamo recimo 4-5 rama legla, onda treba neki ram okrenuti, da bi ali moramo blago da narušimo količinu legla, odnosno koncentraciju. Ako mnogo narušimo, će da doći do zahlađivanja.
na ako blago narušimo, one će nastaju da povežu to, da sklone med koji pre mi dobijemo što više leda. Koliko je to sati? Sam ja preterao? Dobro, odlično. Sprečavanje rojenja. Rojenje pravi štet. Zašto? Ako se desi pred pašu, izgubili smo pašu. Ako se desi da ode neko drvo, rizikujemo da padnemo. Čim ovaj drvo visoko, kažete srećan put. Ne bude, kaže doktor, ovi ortopedi, hirurzi, kaže, najviše posla imaju kad stignu trešnje i orasi, što se penju pa beru, ovaj, tako i mi ovaj, da ne vodimo. Ili kaže, kad počne lov, nedelja na ponedeljak, onda se kaže, najviše vade dramlije. Tako i mi, ovaj, kad se rojevi uhvate za visoko, vodite račun. Rojevi mogu da odu, pa smo ih izgubili. Rojevi mogu da poremete naš plan razrojavanja. Znači, rojevi prave niz problema da ne gubimo, ali mi moramo da gubimo vreme, ali mi moramo da sprečimo, ali pošto ne može da se spreči jer priroda to odredila, onda mi moramo da odložimo. Za kad? Pa najbolje za 2 godine. Znači, ako kidamo ramove, kidamo matičnjake, kidamo matičnjake, odložili smo za 5-6 dana. Ali ako preduzmemo niz mera, to je, onda ćemo da odložimo za 2 godine. Šta je rojenje? Rojenje je napuštanje košnice, odnosno jednog dela sa maticom, radi razmnožavanja. A ko izaziva rojenje? Mlade pčele. Kad se u košnici pojavi, kako krene glube, koje je sad malo, pa sve veće, u jednom momentu glube se zaustavi jer ne može dalje da se razvija. Ili matica ne prati, ili je blokirano medom, ili nema kapacitet pčela, ili je blokirano cvetnim prahom, ili mi nismo proširili, znači, pojavi se višak mladih pčela. I sve više mladih pčela nema gde da potroše matičnu mleč. One počinju da troše, da jedu, međusobno počinju da jedu, počinju međusobno da hrane jedna drugu, da bubre jajnici i onda treže da se roje. Mi treba da probamo da im oduzmemo matičnu mleč, treba da imamo dobru maticu i tako dalje. Evo sad da pođemo redom. Baga matica i kvalitetna, ona će kasnije da stane. Sve što više polaže jaja, sve će više društvo se razvije. Znači, kasnije će da dođe do tog zaustavila se, ne može više da polaže jaja u tom temu. Mlada matica više luči feromona. Postoji feromon koji sprečava pojavu matičnjaka. Ako je matica ostarela, kako to sad funkcioniše? Pčele ližu maticu i međusobno se ližu i prenose feromon. Ako matica ostarela, ona slabo luči taj feromon i pčele ne mogu jedna na drugu to da prenesu, nema je dovoljno i onda one počinju da vuku nove matičnjake i dolazi do rojenja. Znači, bitna je mlada i kvalitetna matica. Bitno je lučenje voska. Prvo, ako pčela krene negde u neku buku, ona mora da ima voska da tamo izluči za 2 dana što više. Kako nosi vosak? Svaka nosi sebi organizmu. Ovdje ima na prednjem delu 4 para voštanih žlezda i kad tamo stigne, ona to izlučuje, to je unutra tečno, kad izađe postaje čvrsta, ona nogama prenese u usta, tu dodaje kiseline i žvaće, postaje meko i ona ga lepi. To je tako funkcioniše. Da se to ne bi desilo, mi treba da im to pokupimo, da im ne damo da to ponesu. Kako? Pa dodali smo satnu osnovu, dodali smo ram građenja. I oni su odmah prešli i izlučile to što imale i sad one treba čekati 2, 3, 5 dana da bi ponovo stigle generacije koje imaju vosak i koji će to tamo da izluče. To je jedna stvar. Druga, mnogo važnija stvar. Rekli smo, mlade pčele luče matičnu mleč i one izazivaju rojenje. Ali kad pčela počne, ona znači prvih 5 dana čisti, sledeći od 5. do 12. dana luči matičnu mleč, od 12. do 18. dana luči vosak. Kad počne da luči vosak, više nema nazad na matičnu mleč. Više ne može da luči matičnu mleč. Ako mi dođemo i stavimo satnu osnovu, onda se 2, 3, 5 hiljada prekomandovale da izgrade tu satnu osnovu i one su prestale da luče matičnu mleč. Pa kad su one to počele da grade, mi možda dodamo im drugu satnu osnovu, ako je društvo jako. Znači, mi mora da prekomandujemo te mlade pčele da luče vosak
i na taj način sprečavamo ih da vrše pritisak na rojenje. Znači, izuzetno važno. Proširivanje prostora i u plodištu, dodavanje ramova i dodavanje medišta, da bi pčele bile zapoštene, da ne bi bilo ograničenja i da bi što kasnije došlo do ograničenja. Dobra ventilacija je izuzetno važna. Pčele imaju 34 do 35 stepeni u klubetu. Ali ako ih ima mnogo u košnici, pogotovo ako napolju se diže temperatura, sve toplo i tako dalje, onda se u košnici diže na 36, pa na 37. Na 36 je uzbuna, će da dođe do pregrevanja legla, mora da se rasladi i pčele se ređaju na poletaljku i bacaju vazduh, guraju vazduh da raslade, da ne dođe do pregrevanja legla. Ali to je nedovoljno, mnogo je pčela u košnici. Onda one idu donose vodu, pa raspoškavaju vodu po košnici da ohlade. Ali to je nedovoljno. Onda one izlaze pa prave kilo, dva, tri brade ispred košnice, pokušavaju da spuste temperaturu da ne dođe dalje do grejanja. Ali to je nedovoljno. Onda njima ništa drugo ne ostaje nego da pola izađu i da odu, da bi u košnici se spustila temperatura. Znači, mi mora da obezbedimo dobru ventilaciju u košnici, da lakše mogu da greju, odnosno da pomerimo onu letvicu. Letvica se pomera onog momenta kad se dodaje prvi polunastavak ili nastavak. Znači, kad je društvo tako jako da može da se doda proširivanje polunastavak ili nastavka, tad se sklanja letvica na pod. I važno je tad, ako su košnice izložene suncu, toploti, preseći malo grane, pokriti grane sa lišćem, košnice farbati u belo, manje se greju koje su belo, po mogućstvu stavljati u šarenu hladovinu da u toku najtoplijeg dana ne budu izloženi suncu. Znači, to su neke mere. Ako sve ovo preduzmete, onda ima šanse da odložimo, pa po mogućstvu i za do godine. To smo ispričali. Ram građenjak, to je prazan prostor u košnici. On je koristan, ali pod uslovom da se uradi kako treba. Ako smo dodali ram građenjak, ja koristim polu ram, pa dole on iz grade, i kad ga zatvore, onda smo omogućili pčelama da luče vosak, što je važno, da se zadovolje trutovskim, ako nemaju ovde, oni će raditi to na nekom ramu. Tu će doći jedna količina varoje, pa kad isečemo, sklonili smo, i to je važno, varoa voli ovaj trutovsko leglo i tako dalje, ali nemojte to da dodate pa posle da ne sečete, onda ste napravili grešku. Onda je em mnogo truta gde su pčele uložile napor, em ovaj mnogo varoje koje se razvijaju. Dodavanjem nastavaka, kad dodate nastavak, pomerajte letvicu, znači letvicu sa letvice pomerajte. Ako kod bagremove paše, ako paša raste, znači danas je bilo kilo, sutra dva, posle četiri, pa evo šest, znači, ako raste, a vi treba da dodajete novi polunastavak, onda podižite polunastavak pa stavite ispred. Iako paša traje 12 dana, onda do 6. dana. Do 6. dana i do vaga raste, podbacite. Ako je prošlo 6 dana ili vaga počela da pada, nemojte da podbacate, nego dodajte dozvu. Da ne bi, jer će kasnije da dođe do zatvaranja i imat će više vlage. Znači, morat ćete mnogo da čekate, imat ćete više vlage u metu. Ako imate u blizini veliki votnjak, bolest Monilije, Erbinija su izazvane bakterijom. Pre 30-40 godina neko je savjetovao da se prska streptomicinom ili antibiotikom, zato što je bakterija, pa onda zađu pa ceo votnjak antibiotikom. To sad svi stručnjaci kažu da nema potrebe, da je to štetno i da se to više ne radi, ali nađe se neka budala pa oprska antibiotikom, onda pčele dođu, recimo, na višnju, odnesu antibiotik, donesu ju u košnicu. I vi date med analizu i on kaže ima antibiotik. Onda vi pošlete živi sin, živi deca, živi unučići, ja nikad nisam davao, u stvari došlo je tako. Zato iz više razloga se savjetuje sa prvim danom bagremo paše sve što treba da se odcedi, misli se na medište i na polumedište. Prvo, ako ima nešto voćno paše, negdje će ima kilo, negdje dva, negdje tri, negdje pet, iscedite, jer će to da pojača kristalizaciju
u bagremovoj paši. Brže će da kristališe. Drugo, promenit će boju bagrema. Prva klasa, jer zavisi da li kome prodajete, ali ako prodajete u otkupu, ona će da kaže, neću da vam platim prvu klasu. E, vi ćete odmah, lopovi, hoće da uzmu džabe, to moj med je ovakav. Stavi se na mikroskop i odmah se vidi. Ako ima, prime se, drugog nije prva klasa. Znači, prvog dana bagrema iscedite da bagremov med mora da bude bistar i bezbojan. Na mikroskop ne sme da se vidi prime se drugih. Na mikroskop se vidi uljana repica, bagrem, ne, ovo je suncokret, ovo je bagrem. Znači, vidi se sve od čega i šta ima u njemu. Na mikroskop se vidi suncokret, evo, vidite suncokret, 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 suncokret. Evo ga jedno od bagrema. A evo parče od noge pčele, znači na mikroskop se vidi nešto što mi ne vidimo. A onaj koji je kupio, on gleda, pa i on kad proda dalje i da ima mikroskop, znači ne može on da proda drugom. Uljana repica, evo vidite, ovo žuto, to je uljana repica. Vidite, ovde ima nešto i od bagrema poneka, jer je uljana repica i bagrem blizu cveta jedno do drugo. A ovo je moj bagremov med, vidite, bagrem, on ima mnogo ređi, je, pošto bagrem ima manje cvetnog praha. Ali našla se evo ovde ova jedna, pa ova jedna od uljene repice. Znači, to se vidi. Zato vam savjetujem da, ako, koliko god postoji mogućnost, da se iscedi prvog dana paš. Eto, ja se nadam da niko nije zaspao. Ako ima pitanja, da odgovorim na pitanja. Kažete, izvolite. Da li sad u ovo vreme kroz smisla tretirati su ovako, varoa koje ima on u legu. Tako da će to da bude mali problem. Ako ćete da tretirate protiv varoje, možete da tretirate nečim, recimo, da stavite one listiće što gritske od ovaj, kako se zove, timol. Jer onda će da smanjite neku količinu u nekoliko dana. Neće da bude štetno. Kod timola, da vam kažem nešto, timol je praktičan za to rano tretiranje posle bagrema. I ja koristim timol, samo ja koristim u prahu, ovdje su kristalu. A on može da ima, on ima jak miris, pa može da istera pčele, to je problem. Ali kad vratim polu medište, ja u drugo polu medište dodajem u žleg. On je to već za dan, dva ponovo lepe, ja ponovo dodajem, međutim, ako bi dodali ove listiće, možda bi nešto i smanjilo. Postoji jedna zamerka timolu, a to je da miris meda menja miris. To možda bude tačno, jeste tačno, ali nema štete. Evo ovako, timol ima lep miris, jer je on miris majčinih dušica. Onda i med ima lep miris. Ali za mesec dana taj miris ne staje. Kao ono što kupimo parfem, pa onda tamo ima reklama, traje 3 dana. Znači, posle 3 dana se taj parfem ne osjeća. Ovde se miris, posle mesec dana u medu se ne osjeća. Tako i ako dobije taj miris, ali eto, ta neka varijanta, dodavanjem hemije, u smislu štapića ili nešto, varoa beže u leglo, pošto ima leglo, sva varoa u leglo, onda će mali efekt da bude to. Unosimo hemiju, unosimo otrove, mali efekt. Ako već hoćemo nešto da uradimo, uradimo to sa timolom, a kad ja, moj savjet, čim izvadite bagremov med, u toj nekoj pauzi primenite timol ili noksalne kiseline ili apigar bi bio najbolje da skupi. Eto, to je to. Kažete? Čuo sam priču recimo među pčelarima, kaže išao bi da dimim pčele, ali jaka vrućina, velika. Pa da li je to dozvoljeno ili nije? I koliko to smeta recimo kada se pčela digne na jaku temperaturu? Kada je van? Mislite na ovo ametrazi, to slično? Da. Pa ametrazi je najopasniji po čoveka. Aj, nemojte vi, vodite računa, to je kancerogena materija, nemojte vi da ti, A što se temperature tiče, ametraz, tu nema nikakve veze, znači možete, međutim, na velikoj temperaturi pčele su van. Ako to uradite kad su pčele unutra, onda je u redu. Ako je mnogo pčela van, a vi dimite, onda je manje efekat. Inače, ako bi uradili ujutru rano, bilo bi mnogo bolje ili uveče kasno kad su oni tu, inače, temperatura ne utiče na to, temperatura ne utiče jer
ona nema veze s tim. Temperatura utiče na timol i na kiselinu, zato što jak miris isteruje pčele van, možda ostane bez matice i tako dalje. Zato je izmišljena apigar, što ima gel, pa ako je velika temperatura, on se steže i slabo isporava. A ako je manja temperatura, on se širi i bolje isporava, ali zato je i skup. Jel ima još pitanja? Ima. Kažete, zove. Da pitam za, rekao ste, filtriranje posle bagrena. Dobro. Protiv baroje. Da li je to dobro sa bravljom kiselinom ili sa bagrenom? Da, rekao sam timol, bravlja kiseline ili nešto bilo od toga. Do sada nisam spomenuo. Pogrešio ste oksalu, rekao ste, a ne... A ne, onda sam pogrešio. Ako sam rekao oksalu, pogrešio sam. Nema leti oksalu. Oksalu leti radi Italijani, ali oni imaju nešto drugo. Oni imaju matice i podneblje gde cele godine ima leglo. I onda oni, da bi to primenili, oni na kraju sezone stavljaju maticu u kave, sačekaju 21 dan, pa onda istretiraju. Kod nas, mi se, što se oksalne tiče, držimo i dalje. 20 dana posle prvog mraza nema leglo i od tad pa dalje treba primeniti oksalu. Što se tiče leta, u toku leta, u teku sezone, može mravlja kiselina. Tu ima niz problema, ali podrazumevam da vi se držite toga, uz maksimalna zaštita, pre toga ga stavljate u zamrzivač nekoliko sati. Ne mogu to sad, to su neki detalji, a ja sam samo to jednom pre 15-20 godina probao i prvom špricom kad sam htio to nekako da upotrebim, ono se vraća pravo prema oku. Mora, obavezno, naočare, obavezno, rukavice, obavezno, sva zaštita, jer je to opasno. I morate da se vodi račun o temperaturi. Tu možete mnoge matice da izgubite. Ako to uradite kako treba ili ako imate isparivač i tako dalje, onda može da bude dobar efekt. Ima pitanje, izvolite. Ima pitanje ovako. Znači, radite u mjesto pogače nam sa meni. Dobro. Imam sve sličane papirom prste. Dobro. 10. februara se stavio, da li je rano? Ne, nije problem. Pčele su milionima godinama izgradile jedan stav. Ako ima otvorena hrana, daj da to što pre skupimo. Pa kad oni što dodaju pogaču, pokažu neka ili za svaki slučaj, ne mora one da jedu ako im ne treba. Nije tačno. Znači, ako je pogač, ako je bilo koja otvorena hrana, daj da to što pre unesemo. Ali ako dodajemo zatvorenu hranu, to je ram sa zatvorenim poklopčićima, onda se one drugačije ponašaju. To ne diraj. To otvaraj samo toliko koliko treba za danas, pa za sutra, pa za prekosle. Zahvaljujući tome mi preživljavamo. To nama treba što duže da traje koliko nam treba. Znači, mnogo je bolje kad ima zatvoren med u ramu, pa makar bio i horizontalno, na dohvat njima, nego dodavati pogaču. Ako u košnici imamo ram sa strane, onda ga uvek bolje dodati ovaj gore. Nikako ga ne otvarati da ne kaplje. One će lako da otvore koliko treba, a nešto što možda vas iznenadi, zalegnuće matice i tako horizontalno. Zašto vredna pčelica kidiše na cvet? Zato što je bojama cvet oboje. Zašto vredna pčelica kidiše na cvet? Zato što je bojama cvet oboje. Pčelo moja pčelice, sleti mi na latice, popi moje sokove, napravi mi med. Čelo moja pčelice, sleti mi na latice, popi moje sokove. Ja sam pčelar, pesnik i poreznik. To poreznik, ja sam ovde bio pre 25 godina u nekoj kontroli, tad sam upoznao u SDK je radio, a bio je predsjednik vašeg društva, Milošević. Milošević, ne. Tad sam ga upoznao tu i onda sam tu dolazio i tako dalje. Posle on od mene i kupio, ne znam, čini mi se 13 društva i tako dalje. Znači, ja sam poreski inspektor po profesiji.
a pesnik, to ovako, imam ljubav da recite, pa moram malo da iskoristim ovu publiku, nemam baš tako, tako često publiku da me čuje. Pesma se zove Autobiografija. Uključite da snimiš. Ja, svoje vreme. Odlično. Ako ti deda seljak bio i otac seljak isto tako, a ti bi hteo toga više, znaj da to tako ne biva lako. A moj primer za to pravi, nek neki misle da nije tako, ali kad se sve to na papir stavi, eto izgleda baš ovako. Sećanja sežu do starog pana. Dok ovce čuvam je na njemu stojim, tu sam stekao prva saznanja, čuvam i budnu i stalno brojim. Čuvajući stoku, učio sam slova, dok ovce bleja, krava riče. Na panju sam stekao saznanja nova, na panju sam čitao najlepše priče. Osnovna škola za sve nas isto. Pre podne stoka, popodne đaci. I sve je to bilo podnošljivo, svi smo mi bili seljaci. Osnovna škola bilo po prošlo. Sirotinja, beda i veliki rad. A onda upisa gimnaziju, konačno seljače došlo u grad. Ali tamo imaš teške probleme. Kad se mangupi na tebe ustreme, za tvoje muke drugi ne znaju, a ti si predmet i ti si zezaju. Seljački izgovora, izgled, strava, farmerice š, jeftinijih nema, na obući često smonica prava i danas mi je teška ova tema. Skloniš se u stranu i moliš Boga ti ovaj dan nekako prođe, niko te ne zna, niti ti znaš koga i tako prvi pismeni dođe. Iz matematike pismeni prvi. Živana proziva i saopštava, kao u borbi sa mnogo krvi 30 slabih, katastrofa prava. A kad je moje prozvala ime, kao da mi se na glavu sručio svet. Ko je taj? A ti si, sedi, na pismenom si dobio 5. Od tada me primiše mnogo bolje i radio sam vrlo vredno. Za učenje sam imao volje, ali sam se ipak osjećao bedno. I fakulteta se nerado seća, novac je taj što uvek fali. Pa nisam bio ni malo srećan, iako su mi zahtevi bili mali. Sećam se podruma, jeftini, soba. Problemi moji čitavo breme, pa nisam imao drugo rešenje, već da završim strogo na vreme. A kad fakultetu došao kraj, za mene značajan bi trenutak taj. Trenutak divan, trenutak pravi, kad seljak treba kravatu da stavi. Došla diploma, parče papira. Sad srce moje trebalo da bira, nije bilo hrabro ni smelo, odabralo za dom globoder selo. Od tada 30 godina radim. Uspio sam nešto da zaradim. Nisu zidine, kuće, bazeni, rekao bi skromno, ali sreće u meni. Bio sam radnik i direktor, a najviše poreski inspektor. Za mene pravila uvek ista, korače napred, dobro za čista. I kao što pišu neke knjige, život se stalno i brzo menja. Radio sam pošteno i nemam brige za dolazeće mi pokolenje. Zato sam srećan što danas mogu da se obratim tu vama svima, neka mi svako lice kaže ako lošeg o meni ima. A porodica je ponos u meni, večer sam zahvalan svojoj ženi, dve smo ćerke rodili i tri unučete za sada dobili. Ali kako život kraju ide, pa rezultati treba da se vide, ja sam Bogu zahvalan jako, još ovo malo da mi bude tako. A ponekad prošetam blizu mi škola i gledam kako decu voze i paze, dolaze razna i besna kola da slučajno deca u blato ne zgazi. Ali jedno nema ko da vozi. Došla mu baba, starija žena. Gledam ga, razmišljam i prisećam se na neka davno prošla vremena.